Bok ljudi, ja sam Luce Ja sam Lina. i dobrodošli u naš novi video. Danas snimamo Whisper Challenge i krenimo. Prvo Lina objašnjava meni. Znači ja imam slušalice i ja niš nju ne čujem, znači mene čita sa ustiju i eto tako, krenimo. A onda poslije njoj. Radiću, ne slušaj takve gluposti. Narodnjaci. Znači, čekaj. Ajde. Jesi? Radić te voli. Radić te voli. Ko je to? Luce, gađujem ti ništa. Ne, ko je to? Mary. A Mary. jebom Daj, pas, daj. mater, ne igrajte se s tim! Daj, možda nešto treba, čuješ? Iz agencije. Pozivanje. Halo? Je ona mene zvala? Da. Ali ovo je ti. Dobro, ako opet ne može, okej. Da, super, ajde, daj. Ajmo, 3, 4, kreni. Radić. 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 Te. Je. Da, je. Ljudi, Halo, Linu Luce. se samo neki dečko zove. Luce, krivo. Aha. A, dobro. Krivo priča, krivo. Aha. Znam šta je. Aha. Prekidamo se, znam šta je. Šta? Rekla sam da nema ništa o meni, Bruno. Nije ništa stvarno. Je, ima. ništa o tebe. Ja Dobro, sam ajde, u tome. Da. Svi. Šta je rekla? Šta treba? A slučajno me znala da Ajde, piše agencija Lina i agencija, pa ona je išla svaka agencija. Samo, moram nešto novo. Okay. Ne, šta htio reći? Radić se voli. Je. To mi je Bruno rekao! Nemoj me blati. A, baš slatko, sad ti je. Dobro, bok, čao, isto čujem vas. Nema ništa tako. Ljudi, jebote, snima se! Iz početka, zato jer smo znači... Ajmo iz početka da ne moraš Tri, toliko evo, rezati. prekinuo se snimat. 3, 4, akcija! Bok ljudi, ja sam Luce. Ja sam Lina. Dobrodošli na naš novi video. Danas imamo. The Whisper Challenge. Znači, Lina meni govori neku rečenicu, ja imam slušalice, slušam muziku i ne čujem ju. I moram ju slušat, čitati sa usnama. I tako, Radić sluša neku čudnu muziku, šta ja znam šta, neke narodnjake. Uglavnom, možemo krenuti. Bravo. Luce. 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 Ponovi. Luce. Luce. Voli. Voli. Radića. Šta je smiješno? Znači, ovo je sad o meni. Glupa si Lina. Znači ovo. Znači, nema o meni. Preslikam Luce, vidi kako pleše. Dobro, Niko onda djeve. imam jedno. Dobro. Onda imam jedno. Bruno, ne pali! Snima se. Hej. Ajmo iz početka. 3, Ne, Bruno, stisni, zagasi a kameru. to te ću i Zagasi. sjeskaću! Smijem ja govoriti Lini? Samo ti govori. Ne može. Bok ljudi, ja govorim Lini. Ne, ja govorim. Ja. Ne. Krava. Ja govorim. Ja ću dati slušalice zato što moje slušalice ljepše ne ove tu retardirane. Rekao mi sad, pusti. Mama. Meni! To kao muzika. Koliko sati? 6:40, znači moramo krenuti zato jer ja u 7 moram biti u bagu. Pa ne mora. Pa ajde! Znači, ovo ćeš izrezati što je sad bilo i sad kao nastavak. 3, Iz početka. kreni, ajde. Aha, samo govorim. Ma ne rečenicu, čekaj. Ajde. Lina. Okej.
Nemojte mi gledati. Ajde, da. Okej. Ćao, čao. Ljudi, mama mi je dala do 7,5! Ajmo! Zašto ne možeš duže? Zašto bi trebao? Moram plaskati tebe. Ajmo! Okej. Vanja. Ti čuje glasnije, ne čuje. Voli. Voli. Čuje sve! Sve čuješ! Ne! Pa pretpostavljam, znači, čitala Pa sam ti kad ti Vanja, nas znam da je voli. voli. Dobro. A nemoj sad ću voli, zato jer mrziti. već znam. Ne, da neki drugi glas. Pa da, ali Jebote. voli. Znam da ako kaže neće ime da će reći voli. Voli Anita. Okej. Iz početka. Okej, onda ovako. Čekaj. It's a war zone. It's a paradise. And it's a war zone. Okej. Ajde. Čekaj, sad je tiši dio pjesme, čekaj. Okej. Laura. Sweet every day. Matea. Laura. Ne, a to moram malo za zepanciju. Smrka. A čuješ? Kako čuješ? Ajde onda jače slušalice mi dajte. Snimi ovo! Nema Bruno. Ko zove? A jebi se, daj. Da, Sanja koja poznaje Adriana. A Nikolina pozove. A jebem ti Bruno, to je FaceTime! Upsi! Nisam vidio da je to FaceTime. Jebote. Bruno ima taj Nikolina! Ovi idioti su retardirani. A Nikolina, dam sam nasi, daj pusti da snim. Daj čuti, molim te. Čuti! Nismo niš snimili, probali smo o njemu. Dobro, znači krenimo. Pa daj, ajde. Ajde, idemo, sad stvar. Idemo snimit, ajde. Sad ozbiljno, 2% ljudi, imam 2%. A ti govori Pa znam šta je dobra muzika, jebote. šapči, okej. A sad moram reći mnogo rečenicu. Reci mi neku rečenicu, brzo. Idemo po Zlatana. Ma neko iz Beograda i Zagreba je. Ti šapči. Ti si vidio gola? Može. Ajmo po Zlatana. Ajde, Idemo po Zlatana. daj šta da kažem. Ne. Samo da čujem šta slušam. Ajde. A šapči. Čekaj, dobro. Ovo je najbolja pjesma. Okej, ajde. Zlatan Ajde. Ibrahimović. Prestani radit ću. Okej. Hodi. Bruno. Hodi. Nikol. Hodi. Kuja. Hodi. Šta? Hodi. U krku. Hodi. Konj. Hodi. Šta? Hodi. Konji. Hodi. Konji. Hodi. Nikol. Hodi. Hodi. Lina. Hodi. Hodi. Kodi. Čekaj, sad je stala pjesma, čekaj. Kodi. Neću radit dole. Ajde, možemo? Je. Je. Retardiran. Čula si? Retardiran. A da, kako si čula? Šaptala sam to. Retardiran. Retardiran. A da, nije fora. Dobro, ajde. Ugasi to, Bruno, ugasi. Kodi je retardiran. Nije moj Kodi retardiran. Volim te, Kodi. A da, gađa, pogodi me s travom, da, mene s travom. Ne, moj. Nemoj mi gađa kamericu s Sad ja... travom. Čekaj, sad ja Lini.
ajmo. Sad ćemo tu malo isjeći, možeš misliti. Ajmo. Samo. Idemo iza njih. Šta reče? Iza njihovi idemo poslije. Šta reče? Ovo Lina nikad neće pogoditi. Reći kad može. Gapa. Kapa. Čekaj, malo je tiše. Okay. Ibrašo! Šote! Zlatan Ibrahimović! Zlatan Ibrahimović! Prestani! Gapa. Sorry, a mi ću porakli! Ponovo. Mi ću porakli! Kapa. Klapa. Evo, bit ću dobar i sjeću po grline ovdje. Klapa. Gapa. Ne čujem. Ajde, prvo Ne. S kim priča? Lina. Niki. S kim pričaš? Niki. A? S nikom? Gapa. Kolina. Ne priča s nikime! Ajde. Wow, kako pričam s nekim. Ajmo. Hajde, daj. Gapa. Ne čujem ništa. Ajde, prvo ću ti reći, ajde. Gapa. Gapa. Šta je gapa? A, to možeš samo otkriti. Molim. Ne, onda ćeš znat ko je to. Ajde. Šta je Daj. gapa? Da, gapa. Gapa. Je. Znam šta je to. Misliš ko je to? Dobro, ide. Ne. Gapa. Je. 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 Gej. Ne čujem. Pa nije ni bit da čuješ nego da pogodiš. A? Ništa. Biti da pogledam. Gej. G-A-I. Gej. Len. Ne, dalje. Gej. Gej. Ja ništa čujem. Peder. A? Pederčina, 1/1. Budalština. Gej. Ja ništa čujem. Idemo dalje. Malo glasnije. Zato. Zlatko. Zato. Zato. Jer. Zato je. Zato je. Jer. Jer. Mrzi. Mrzi. Svoju. Boju. Svoju. Boju. Čekaj. Ne. Security. Svoju. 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 Baku. Barku. Baku. Baku. Znam o kojem pričate. A. Znam o kojem pričate. Okej. Znam o kojem pričate. Super, evo. A jebem ti, boli me kurac što znaš o kom pričamo. Ajmo. Ko zna? Ljudi, Luci ima kurac. Ajmo, sad ja. A, bole me noge. Ne, ja imam te. We were traveling the mountains. Tebe. Šta? Tebe, da. A? Da. Voli. Voli. Znači Luce. A? A nije dobra muzika, sve te čujem. Luce. Te. Voli. Voli. A. A. A sve te čujem skoro. Mogu promijeniti muziku? Samo na nešto novo smišljati. Luce. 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 Voli. Voli. Dori. Dorija. Luce. Luce. Voli. Dorija. Dorijana. A. A? A. A? A? Ne. A? Ne. A? A. Ne. Tebe. A? A. Ne. Tebe.
Ali, Ne. ali, Ne. ali nije, nije. Ne. A? A Luce voli Dorijana, ali nije Ne. njega. Ne, šta? Ali nije njega. Ali nije. Nije ali. Ne. Ali ne. A? Luce voli Dorijana, A. a? Ne. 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 Tebe. Tebe. Da. Tebe. Ne, tebe. Tebe. Da. Da, tebe. Ma te, Ivan. A? A? A, ne. Ne. Ivana. A? Ivana. Ivana. Koga? Ivana. Koga? Ivana. Koga? Ivana. Ne. Ivana. Koga? Ivana. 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 Je dobro. Reci cijelu rečenicu. A? Reci cijelu rečenicu! Luce voli Dorijana, a nije tebe. A ne voli Ivana. A daj još jednu. Ne! A sad je Bruno. Mogu ja poslije? Ajde. Može ta muzika. Može. Bruno. Bruno. Mrzi. Mrzi. A sve čuješ u pizdu materinu. Sve čuješ pizdu materinu. Šta je to? Šta je to? Popuši kurac. Povuci to. Šta pričaš ti? Ma čekaj! Kako ti možeš čut kroz ovo? Pa kad ti se dereš tu ko konji. Pardon. Iz ponova. Iz ponova još kaže. Bruno, mrzi. A dobro što Mrzi. Meni će Lina šapta. Juliju. Ali ne mrzim Juliju. Da. Ali daj. Ajde daj jebe mu. A. Voli. A daj ja sam isto morao, ajde ne seri. A, voli Nikol. Kolumbo. Još jednu. Ti meni nisi dao još jednu. Pa zato nisam ti dao, zato jer... Jesi ti brzo pogodio? Ne. Odjavite se. Dobro, još jedna, Ja još sam jedna. brzo Još pogodio. jedna. A nije za svoje Lina. A da, ja sam brzo pogodio. Adolf Hitler. Dorijan. Adotija. We were traveling the mountains. Đelina. Jebem ti Anđelinu. Antonija. Mrzi. Puka. Pura. Pura ti mama. Čekaj, zašto je pesma, čekaj. Aha, čekaj, neće ti se promijeniti. Pura ti mama. A? Baterija pri kraju. Evo još jedno, može? Čekaj. Može? Ajde. A, Čekaj, šta smo rekli? Antonija mrzi. Bruna. A? Voli. Tvrtka. Tvoju. A. Voli. Vu. Gledaj. Vodit će mobitelom. Gledaj. Bruno je pedar za Hrvoja. Tvoju mamu. Da! Your mama! Ljudi, vidimo se da odjavljamo se s klipa. Čuču, bok. Šta si ti rekao njemu? Da stvarno. Your mama, bok. Koliko je sati? Debilu, koliko je sati? Jedan. Bok ljudi. Ja sam Luce. Ja sam Lina. I dobrodošli na novi video. Danas snimamo. Tipovi ljudi na biciklu. Pogledajte.
Živih je veliko. Baš je paše bicikla, ej. Evala. Ja ću napisati da pažnju kao super bicikl nego. Snima. E, Lucija, daj. Znači dogovori se s njim, ajde, ko će šta reći? Luce, znači ti kažeš, dobar dan ljudi, dobrodošli u naš novi video na našem kanalu. Zašto mora biti to na našem kanalu? Na čijem će biti? Na tvojoj mami? Na tvojoj Ja sam Lina, ja sam Laura, ja sam Lucija. Na našem kanalu. Dobro, ne mora to biti, ajde. Na naš novi video, što ćemo na našem kanalu, jer onako... Dobro, nije bitno, dobro, ti reci što hoćeš. Lina, kad ona ti kažeš, šta ćeš reći? Ej, Bruno, ti sve snimaš. Nemoj, daj. Šta ćeš reći? Šta ćeš reći? Ja sam Luce. Ti kažeš Lina, ja sam Lina, ti kažeš ja sam... Ne, to je preteško. Ja neću niš govoriti. Ovako su izgledali dogovori prije Onda snimanja. nećemo snimati u toj materinu. Pa dajde snimajte! Pa nemojte nešto! Jebo ti gleda! Gasi, molim te.